Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da skratimo ovaj razlomak. E sad, za početak, ovde dole u razlomku imamo jednu kvadratnu jednačinu koju ćemo da rešimo kako bismo je rastavili na proste činjenice. Znači, tu imamo kvadratnu jednačinu x na kvadrat plus x minus 12. Možemo stavimo da je to jednako nuli. I takvu kvadratnu jednačinu rešavamo po formuli da x1, 2 jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4ac kroz 2a. Naravno, mi ćemo ovde uzeti da je koeficijent a, ovaj koeficijent kod x na kvadrat, to je 1, b će biti jednako 1, to je ovaj koeficijent kod x, i c će biti koeficijent jednak minus 12. Znači, x1, 2 će biti jednako minus b, to je minus 1, plus minus koren iz b na kvadrat, to je 1 na kvadrat, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 1 puta minus 12, pa kroz 2a to će biti 2 puta 1, odnosno x1, 2 će biti jednako minus 1, plus minus koren iz 1 na kvadrat je 1, minus 4 puta 1 to je minus 4, minus 4 puta minus 12 to je plus 48, pa kroz 2, x1, 2 jednako minus 1, plus minus koren iz 1 plus 48 to je 49, koren iz 49 je 7, pa kroz 2. Prvo rešenje će biti sa minus minus 1 minus 7 kroz 2. X1 će biti jednako minus 1 minus 7, to je minus 8 kroz 2. X1 će biti jednako minus 4. X2 je jednako minus 1 plus 7 kroz 2. X2 će biti jednako 7 minus 1, to je 6, pa kroz 2. X2 će biti jednako 3. Mi znamo da ako imamo kvadratnu jednačinu ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli, mi to možemo da raspišemo kao ax minus x1 što množi x minus x2, i to je način kako možemo da tu kvadratnu jednačinu rastavimo na činioce. Drugim rečima, kad ovde imamo ovu našu jednačinu x na kvadrat plus x minus 12 da je jednako nuli, gledamo koeficijent a, on je uz x na kvadrat je jednak 1, pa će to biti 1 x minus, a ovo x1 je prvo rešenje, bit će x minus minus 4, što množi x minus drugo rešenje x2, to je 3. Ovo minus minus 4, to je zapravo plus 4. Dakle, dobili smo da što se tiče ove kvadratne jednačine, dakle, umjesto ovog x na kvadrat plus x minus 12, pisat ćemo ovo što smo dobili. Ovu jedinicu nema potrebe da pišemo, nego ćemo pisati x plus 4, što množi x minus 3. Ajmo sada da rešimo ovo x na treći plus 4x na kvadrat minus 9x minus 36. Tu možemo da uzmemo da grupišemo ova dva člana i da grupišemo ova dva i da gledamo šta nam je zajedničko da izlačimo ispred zarade. Zajednički za x na treći za plus 4x na kvadrat je x na kvadrat. U zagradi ćemo imati, kada iz x na treći izvučemo x na kvadrat, ostaće x, ovde će ostati plus, a iz 4x na kvadrat, kada izvučemo x na kvadrat, ostaće nam samo 4. I imamo ovde minus 9x minus 36, zajedničko iz ta dva možemo da izvučemo minus 9, kad minus 9 izvučemo iz minus 9x, ostaće nam plus x, odnosno samo x, a kad iz minus 36 izvučemo minus 9, ostaće nam plus 4, pa će to biti plus 4, to je sada dalje jednako, x plus 4 nam je zajedničko za ova dva, pa ćemo to da izvučemo ispred zagrade, u zagradi će ostati x na kvadrat minus 9, odnosno to je sada jednako x plus 4, a x na kvadrat minus 9 možemo napišemo kao x na kvadrat minus 3 na kvadrat, odnosno to je dalje jednako x plus 4, x na kvadrat minus 3 na kvadrat, to može da se rastavi dalje po formuli za razliku kvadrata kao x minus 3, što množi x plus 3. Tako da ćemo umesto ovog polinoma trećeg stepena gore što smo imali, da pišemo ovo što smo dobili, dakle x plus 4 što množi x minus 3 što množi x plus 3, i to je sada dalje jednako, možemo skratiti x plus 4 sa x plus 4, x minus 3 sa x minus 3, i ostaće nam bukvalno gore 1, dole 1, gore 1, dole 1, dakle bukvalno ostaje nam samo ovo x plus 3 kroz 1, odnosno samo x plus 3. To je to za sada, pozdrav!